Poštovani gledalci, veliki pozdrav uživo iz studija regionalne televizije Pirot. Novo izdanje Hronike okruga na dlanu. Osvrt na još jedan dan. Eto, polako se bližimo kraju avgusta i polako samom kraju Pirotskog kulturnog leta. Mnogo programa tokom jula i avgusta i negde na sjajan način će se ova lepa turistička i kulturna manifestacija završiti večerašnjim koncertom Niškog Big Benda. O tome ćemo i govoriti, ali nekako cela emisija nam je u znaku velike gospojine, slave grada Pirota i svih običaja i manifestacije koje su direktno vezane za slavu grada. Naravno, neizostavna tema su infrastrukturni radovi, građevinska sezona je u punom jeku i sva javna preduzeća koriste priliku da do kraja građevinske sezone završe sve ono što ne može tokom zimskih meseci i o tome će biti reči. Kažem, imate mnogo razloga da ostanete uz nas u narednih 30 minuta. Vesti dana na početku. Javno preduzeće Vodovod i kanalizacija godišnje investira oko 50 miliona dinara. Pirot sutra obeležava gradsku slavu, veliku gospojinu. Sutra se povodom gradske slave igra finale kupa u fudbalu. Nekada smo imali jedni druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. I pre nego što najavimo sve ono što nas očekuje od sutra, naravno pričat ćemo o tome šta je aktualno u ovom trenutku kada je javno preduzeće Vodovod i kanalizacija u pitanju. Letnji meseci se koriste za zamenu dotrajale vodovodne mreže, ali i kanalizacione mreže, mnogo infrastrukturnih radova i za to je odvojeno dosta novca. Javno preduzeće Vodovod godišnje investira oko 50 miliona dinara. O ovoj temi sa direktorom ovog javnog preduzeća danas je razgovarao kolega Zoran Panić. Da čujemo detalje. Gost Hronike je Zoran Nikolić, direktor javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. Mi imamo nekoliko tema za razgovor sa njim. Mi smo nedavno izveštavali kad su počeli radovi na izgradnji kanalizacije u izvoru i na zameni vodovodne mreže. To je samo jedna od tema. Imamo još da govorimo o aktuelnim temama u vodovodu. Daj se najprej osvrnemo na radovo izvoru. Mi smo o tom izveštavali. Velike investicije u pitanju i to je jedno od sela u Pirotu koje dobija kanalizaciju. Pa ako dozvolite, ja bih se samo malo osvrnuo, znači možda par meseci unazad završili smo što se tiče vode ili vodovodne mreže ulicu Ruzmarina i Vidorovsku i Sremsku. Taj posao je za nama, a ono što trenutno radimo, a imamo čak tri gradilišta istovremeno, izvor je samo jedno od tih gradilišta, znači u ovom trenutku se radi na zameni vodovodne mreže u ulici Vase Pelagića, radi se zamena vodovodne mreže Brelovački put, o tome ste već izveštavali, i u selu Izvore radimo paralelno i zamenu vodovodne mreže i izgradnju kanalizacije. Kao što vidite, tri ili četiri ekipe naše su angažovane, znači svo ljudstvo i sva mehanizacija koje imamo su na terenu, gledamo da iskoristimo ovo lepo i povoljno vreme, znači građevinske sezona i da uradimo što više. Ono što ste rekli, selo Izvor će biti još jedno selo koje će dobiti kanalizaciju, znači pre toga smo imali Gradašnicu, Krupac, Poljsku Ržanu, širimo tu našu mrežu, tako da eto pokušavamo da i selo ima isti tretman kao što i grad, odnosno da ima iste uslove za život. I tu si bila informacija na javnom servisu, informacija misli da je bila iz Čačka, da se na neki način građani upozoravaju da povedu računa o trošenju vode. Mi na sreću, to smo i ranije govorili, u Pirotu nemamo problema ni leti ni zimi sa vodosnabdevanjem. A ja to ne bih nazvao srećom, možda donekle jesu neki prirodni resursi koji nam stoje na raspolaganju, ali svake godine, ako je sušni period, skoro pola Srbije ima i veliki problema sa vodosnabdevanjem. Mi na svu, eto, neću ja opet upotrebiću tu reč sreću, to nemamo, ali zahvaljujući tome što smo uporno menjali vodovodnu mrežu. Znači, negde oko
30 km vodovodne mreže je u zadnjih 10 godina promenjeno. Smanjeni su gubici, samim tim veća količina vode ostaje na raspolaganju našim sugrađanima. Ulažemo stalno, kažem, u usavršavanju te naše opreme, da bude efikasnija, znači sve to daje rezultate, tako da ta količina vode kojom raspolažemo ostaje i na raspolaganju našim građanima. I stalno se ulaže, je li tako? Naravno, pa evo i sami ste izveštavali, ali bit će, nadam se, za mjesec dana možda i svečano otvaranje. Crpna stanica Brelovac privodi se kraju, jedna velika investicija od preko možda 1.500.000-1.600.000 evra, vidit ćemo koliko će cifra biti na kraju. Znači, to isto je jedna ogromna investicija, sve u cilju da se dobije kvalitetna voda i da se dobije dovoljno količine vode. Znači, kada govorimo o ovoj crpnoj stanici Brelovac, mi smo povećali kapacitet sa nekih možda 200 litara na 270 litara vode, tako da će više vode ići prema gradu. I ono što je najvažnije kad govorimo o tome, da će biti da na neki način eliminisano i zamućenje vode, je li tako? Da, čitava priča je bila vezana upravo za zamućenje. Ja sam ovo pomenuo ovako usput da smo povećali i kapacitet. Ali se nadamo, znači tamo kada dođe jesen ili ono u proleće topljenje snega i istovremeno padavine, znači da ćemo eliminisati taj problem i problem koji su imali pre svega svi oni koji žive u delu grada koji se zove Tijabara. Znači, mnogo je para uloženo, ali evo kažem, napravili smo, nadam se, jedan sistem. Ostalo još malo šminkanje, dotarivanja, automatika da se dotera njen rad, ali kažem, nadam se da su ti problemi za nama, a moram da priznam da su to možda bili najbolniji problemi kada je u pitanju vodovod, jer kada pola grada, iako se to dešavalo svega nekoliko dana u godini, nema vode, ipak je to veliki problem. Eto, nadam se sa svim ovim investicijama i ulaganjima, kažem da su ti problemi iza nas. Ali, direktore, sledi jedna velika investicija, o tome sam isto govorili ranije, kad smo radili priloge iz vodovoda, to je izgradnja postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Znamo da je to jedan od uslova za ulazak Srbije u Evropsku uniju. Velika investicija u pitanju, 10 miliona evra, možemo da otkrijemo informaciju više. Znamo da je to ta priča aktualna već godinama, dokle se stiglo i da li možemo da računamo da ćemo dobiti ove pare od Nemačke razvojne banke. Pa ima tu nekih malih promjena, znači eto, napokon smo dobili uverenje iz Ministarstva građevine, pominjem ovo ministarstvo zato što čitav program KFE-a, Nemačke razvojne banke, ide preko državnih organa i preko ministarstva, tako da će i ova velika investicija opet biti, kažem, plasirana preko Ministarstva građevine. Znači, dobili smo informaciju, uverenje da će ove jeseni da se krene, znači, sa studijom izvodljivosti, sa pokretanjem projektne dokumentacije. Razlika između onoga što smo ranije pričali je da nam sada stoji malo više para na raspolaganju. Bilo je 10 miliona evra, sada nam stoji na raspolaganju 14 miliona evra. Zašto 14? Ne moramo naravno sve da iskoristimo, ali kažem, ako bude uslovi onako kako mi to očekujemo, 95% donacije greote, ne iskoristiti sve to ili sav novac, a 4 miliona evra bi eventualno stajalo na raspolaganju za saniranje kanalizacije u gradu. Znači, neke naše slabe tačke tipa Kozaračka, možda Šesti kolosek, možda još neki delovi grada, jednostavno imat ćemo dosta para da možemo da rešimo potpuno i kanalizacijnu mrežu kao što smo rešavali parama KFE-a vodovodnu mrežu. Pominjete kanalizaciju, mi smo svedoci ovih dana u Srbiji kad su bile i poplave, da mnoga naselja, mnogi gradovi nemaju ni vodovodnu mrežu, a kamoli kanalizaciju, a u Pirotu imamo 3 sela koje imaju kanalizaciju. Pa upravo tako, grad je potpuno pokriven vodovodnom mrežom, 99,9% kanalizacijonom mrežom, možda ima nekih par kuća negde na obodu grada koje nisu pokrivene. Opet, kao što smo rekli, želimo da gradimo kanalizaciju u selima, znači ja sam pomenuo ova 3 sela, da vam kažem, nisu 3 sela, znači Barje, Čiflik i Gnjilan imaju kanalizaciju, tako da je to mnogo veći ovaj procenat i to su velika sela, živa sela, tako da tu priču ćemo mi širiti verovatno na kružnom toku, još ako bude zainteresovanih žitelja, mještana tamo, tu priču oko kanalizacije ćemo širiti. Ali, eto, ti su podaci koje, čini mi se, mogu da se mere samo sa najrazvijenijim zemljama Evropske unije. Nažalost, u Srbiji to nije tako. Sve je to posledica neinvestiranja, neulaganja, a onda kada nastanu problemi, naravno da, eto, svi to nešto kukamo, plaćemo, ali evo, sad kada je lepo vreme, sad je trenutak da se radi. Godišnje investicije iznose koliko? A ono što vodovod godišnje odvaja, to je svake godine, to je negde oko 50 miliona i to traje već
14-15 godina. Znači svake godine smo uporno odvajali novac, investirali, ali smo se trudili, pošto ta sredstva nisu dovoljna za rešavanje ovih krupnih kapitalnih projekata, da uvijek imamo projekte i da konkurišemo kod odgovarajućih ministarstava, kod Evropske unije. Znači mi smo već dobili 3 miliona evra za vodovodnu mrežu i to smo već upotrebili. Evo sad nam stoji 14 miliona evra na raspolaganju za kanalizacionu mrežu i za postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. Između toga smo dobijali recimo sitnije, možda manje sume iz raznih fondova drugih i na taj način, kažem, uradili mnogo više nego što smo naše realne ekonomske mogućnosti. Govorimo o vodovodu, govorimo o gradu, ali smo, kažem, jednim istrajnim radom i uvijek spremni sa projektnom dokumentacijom iskoristili maksimalno sve što smo mogli, što nam stoji na raspolaganju kada su financije u pitanju. I samo jedno pitanje za kraj. Famozna uredba o zabrani zapošljavanja u javnom sektoru se odražava na neki način na vaš rad. To traje već godinama, ima najava da će biti ukinuta do kraja godine, odnosno početkom iduće godine. Koliko u ovom trenutku vodovod ima, da kažemo, potrebe za radnicima i kojih profila? U ovom trenutku najmanje 10 radnika, govorimo o fizičkim radnicima, jer naš posao je vezan za teren. Govorim najmanje 10 radnika, a već smo pomenuli da imamo jedno već postrojenje ili crpnu stanicu Berilovac, gde imamo novu tehnologiju, gde će možda biti potrebni novi kadrovi. Evo pominjemo postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, gde će biti možda potreban tehnolog i neke druge struke. Znači jednostavno u ovom trenutku ne možemo ni kadrovski, ni stručno, ni kvalitativno, ni kvantitativno da pratimo sve ono što mi želimo da uradimo. Ja se naravno će ta uredba biti ukinuta, jer ona stvarno pravi velike probleme, pre svega u realizaciji naših ambicioznih projekata, a s druge strane opet imamo mnogo mladih ljudi koji čekaju posao i koji jednostavno ne mogu da ga dobiju, što mislim da je prava šteta. Nadamo se da će ova uredba, koja mislim da uopšte nije bila dobra, da će biti ukinuta, znači trebalo bi valjda da se prepušti to javnim preduzećima ili makar lokalnim samoupravama da sve to kontrolišu. Hvala lepo. Gost Hronike je bio Zoran Nikolić, direktor javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. Čuli ste što je aktuelno kada je ova tema u pitanju. U narednim minutima najavljamo jedan divan događaj večeras od 20 časova na trgu, koncert Niškog Big Benda i tim povodom moj i vaš večerašnji gost, koga ne treba posebno predstavljati, treba samo reći Dejan Najdanović Najd. Dobar dan, u stvari. Dobar dan, još uvijek dobar dan. Još uvijek dobar dan, mi ovako ovdje još oko, dug dan. U pola sedam kažemo dobroveče, ali ne praktikujemo to, to leti. Prošla tonska proba, najavljamo jedan divan koncert, eto mi se ispričasmo pred ovo uključenje. Zaista, oni su imali sjajan nastup nedavno na Nišvilu, tako su negdje i nastali, ali tako, neke 95. Pa, tih 90. godina zapravo je i sadašnji dirigent, tada je bio direktor zapravo orkestra Treća armija i dirigent zapravo. To se kasnije rasformiralo, međutim on je imao sjajnu priču i čovjek pun inicijative da nešto promeni zapravo u toj sredini koja se zapravo bavi u nekom ograničenom vrstom muzike. To su one vojne sahrane i vojni dočeci, međutim s obzirom na to kakav kapacitet bio i ljudi koji su među njima veliki broj tih akademaca, da kažem, visokoobrazovnih muzičara, bila je jako velika šteta da ti muzičari sviraju tako neke to je zapravo po pravilu službe njihov posao, ali bila je zapravo veća mogućnost, iz njih se moglo izvući mnogo toga i to je zapravo on i uradio. Tu je isto koristio mnoge aranžmane Bubiše Simića i raznoraznih tih velikana koji su zapravo rado sarađivali sa orkestrom Treće armije. Ja mislim da sam tu upoznao sve one pevače koje sam nekad kao dete gledao i voleo, kao pokojnog Čobija, pa recimo taj sad stalo mi je mozak, ali Leo Martina i milion njih koji su zapravo bili gosti i oni se vrlo rado odazivali na te stvari. Tu su bili ono novogodišnji neki godišnji koncert i putovalo se, svirali smo za vojsku. Jedno vrlo interesantno iskustvo i pamtim to kao nešto što mi je onako, ponosan sam zapravo na to, kao neki moj, da kažem, CV, bio sam deo toga i o tome će se, ja mislim, tek pričati, jer neko sigurno sastavlja o tome i piše zapravo, jer ima materijala dosta za jednu interesantnu knjigu.
Eto, večeras u Pirotu, ne samo vi, već još nekoliko vaših kolega zajedno sa Big Bandom, što slušamo? Hoćemo da otkrivamo ili... Pa, što ja znam, Big Band svira jazz standarde i pop kompozicije poznatih svetskih izvođača i naravno te pop, da kažem, ajde, jugoslovenske srpske muzike, između ostalog. Mi nismo u baš kompletnom sastavu što se tiče vokalnih solista, nama fale tu Miljan i Jana, ali nas dvoje ćemo večeras, ja i moja koleginica uvažena, večeras probati da izvučemo to, da se ne oseti da nam fale njih dvoje. I između ostalog, ja sad ne znam tačno šta ona peva, ali ja pevam Kokera, ovu You Can Leave Your Head On i Head On, i pevam My Way. Odlično. Jednu kompoziciju koja je principu, klasika. Pa baš klasika. Tako. Ne postoji, zapravo pravi je, no, to nisu muzike koje ti možda staviš u neke one korpe tipa stilske, to je zapravo dobra muzika. Šta vam sada prije da slušate? Čini mi se da nekako negde na početku karijere svaki muzičar se negde možda uokviri u jedan žanr i onda kako prolazi vreme, kako sazreva, kako se nadograđuje, onda možda i odlazi u neke druge pravce, i vi ste to uradili. Šta vam prije da pevate, da slušate? Mogu da kažem ovako, ja sam rano ušao u smak i nisam imao vremena da završavam visoke škole, koje sam planirao, naravno. Da, rock'n'roll, uči se pod kožu. Ali je meni to bila velika škola i najveća, mogu slobodno da kažem, u kojoj sam, naučio i shvatio da ovdje muziku ne trebaš da tretiraš kroz novac, jer onda se nećeš baviti muzikom zapravo. Ja sam ostao dosledan tome, to je stvarno mnogo zaslužan Radomir Mihajlović Točak, i ja sam i dalje lojalan toj priči i ostaću stvarno dokle god sam živ. To i dan danas radim, mi smo skoro povodom mojih 25 godina Smakovanja objavili baš album Smakovanje sa jednom retrospektivom zapravo tih pesma koje sam pevao. Naravno nismo mogli stavimo sve, ali da. 9 kompozicija se našlo na tom CD-u. A između ostalog i ta ljubav prema muzici me zapravo vratila u one moje početke kad sam ja kao dete slušao ono što su slušali moji roditelji, a to su recimo bili Beatlesi, što je volao tata, i mama je volila Mikija Vremovića, a zajedno su volili da slušaju tradicionalnu muziku. Ja sam se prošle godine odlučio da izdam album koji sam nazvao S južne strane, gdje sam jedno 14 kompozicija, što poznatih, što nepoznatih, za javnost obradio, ne birajući baš region, jer prosto ja sam našao tu vezu i Bosne i Srbije i Makedonije kao jednog prelepog izvora tog našeg etnomotiva i neiscrpnog jednog dela umetnosti zapravo, gdje ti samo ko to ume naravno da vidi, da čuje, ima toliko stvari koje su, ajde kažem, možda bi trebalo biti svetski priznate u nekom smislu kao te kulturne, svetske kulturne baštine. I ja sam se kao drznuo da kažem, jer sam to malo uradio na neki svoj štos, možda primereni po nekom shvatanju ovom vremenu, a i želeći da možda ljudi koji stvarno nemaju pojma o tome i koji kad im to nešto pričaš, to oni kao, oni su kao ono nezainteresovani za to. I sad ovdje ima dosta bluza, džeza i roka i popa i nekako im je, sam im približio to. A dokaz da sam uspio u tome je da sam tih u današnju tu krizu diskografije ušao kao neko ko je za 2,5 mjeseca prodao 1000 diskova, što je, mislim, stvarno, ajde, vrlo, vrlo velika retkost. I to mi svi kažu, i oko nisam mnogo obraćao pažnju na marketing, jer s marketingom sam posvađao, vjerojatno od početka karijere. A ima ljudi koji se time bave, tako? Pa dobro, da, ali ja i dalje mislim da je dovoljno da ja znam dovoljno da sviram i da pevam. Ali dobro, učim se, to čovjek se uči dok je živ. Biće i za mene malo, vjerojatno, mjesta u tom marketingu, pošto je to, i dalje nastavljamo, mi ozbiljno radimo, pošto Smak je neaktivan, a mi vrlo često sviramo, znači ne biramo mesto, gdje god nas pozovu, mi smo tu, i ove godine, mogu kažem, baš nam je bila uspješna sezona. Pretpostavljam da nije završena, da posle Pirota već... Za nas je trenutno završena, zato što su
svi pobegli iz benda na zasluženi odmor, jer ja u bendu imam ljude koji odgovaraju vrlo bitne i odgovorne poslove van muzike, tako da im je došlo vreme da stvarno malo odmore i glavu i dušu, i s porodicama, pošto su svi porodični, jedino sam ja izabrao termin malo za kasnije, početak septembra. Ali bit će interesantan koncert, moram da ga najavim, 11. oktobra u Obrenovićevoj ulici u Nišu, ispred Foruma. Ono kao, to veče je neka varijanta onog shopping nighta, kako ga zovu. I svakako prošeta, može da svrati i da sluša ovu muziku. Naravno, i bit će najde smakovanje i bit ćemo u jednom malo većem sastavu. Odlično. Bukvalno kao, falit će naravno ovi legendarni izvođači, ali kao ja sam neki mali legendarni iz te postave. I trudit ćemo se da na pravi način taj koncert ostane onako zapamćen i zabeležen. Jer ja ću kroz taj koncert nekako zvanično da obeležim tih svojih 25 godina, ali to je neko vreme tog nekog oktobra, krajem oktobra, više ne znam tačan i datum, sam ja zapravo zvanično ušao u Smak. Vrlo brzo je usledilo snimanje onog albuma Bioskop Foxy, posle toga se dešavalo sve istorija, tako. Nešto. Da, i svirali smo dosta i putovali i bilo je najlepših stvari zapravo sa Smakom i jednostavno moja neka obaveza kao umetnika, kao muzičara, kao čovjeka koji poštuje sve to što mu je dato zapravo. Želim da nastavim to i dalje koliko god mogu i do onog trenutka dok se opet Smak nekako ne skupi u ovoj nekoj postavi gdje smo neki koji smo preživali, nažalost, Boris nas je napustio vrlo brzo posle Ušća. Baš sa Smakom imali vrlo, vrlo, vrlo ozbiljan i temeljno isplaniran taj plan turneja. Hteli smo svirali da sviramo po svim ovim gradovima bivše one zemlje Jugoslavije, SFRJ, kako god se zvala. Međutim, eto, sudbina već, kako god da se to nazove, donese nešto drugo što ne možeš baš da planirao si, ali džabe. Život je to, ali tako? Zapravo život. Život je lep i treba se boriti u životu za... Baš tako. Evo, mi se zato i borimo da i dalje nekako Smak bude negde u javnosti, kako god okreneš, zaslužio je mnogo više, ali ono što sam rekao da je, dalje mislim da je dovoljno da sviraš i da pevaš dobro, pa je to kao najnormalnije. To je zapravo ono što se je nasledio točka, to je njegov stav zapravo svemu. Mi svi ne možemo da budemo na ravne časti sa onima koji su popularni od nas, a zapravo ne znaju možda na pravi način da se bave muzikom. Ali možda je dobro jer možda i mi ne znamo da je to sad moderno, aktuelno i šta, ko što je u naše vreme bilo aktuelna muzika, kao što je, ne znam, slušali smo Cepeline, Purple, Billy Idola i neke stvari koje si stvarno mogao da slušaš, zapravo. E sad, vidim da i ovo može da se sluša, tako da onda možda ja nisam upravo. Hvala vam još jednom, neću da vas previše zadržavam, čekaju vas i prijatelji i potrebno je malo da napravite predah pred koncert. 20 sati, koncert Niškog Big Benda na trgu, divan prostor. Ja se sećam, pre nekoliko godina Sanja Ilić je rekao, trg je sjajan, ima onako neki prizvuk amfiteatra. Mislim da će svi koji večeras budu da uživaju u vašem raskošnom glasu i vaših kolega, tu je naravno i Niški Big Band. I još jednom najava, oktobra, je li tako, koncert? Tako, 11. oktobar, u samom epicentru Niša. Pošto smo mi vezani sa istom rekom. Da. Ja opet kažem, to nekako mi... Uvijek smo se... Moram samo da kažem još jednu stvar. Ja sam objavio pesmu koja se zove Oj Nišava voda mutna. Za koju neki kažu da je pirotska, neki kažu da je niška. Ja znam da to napisao Duca Cvetković, ali nebitno. Ali definitivno tvrđava je ta koja je i ovde i u Nišu. A Nišava je ta koja prolazi tik pored tvrđave i ovde i kod nas. I mislim da je to zapravo jedna vrlo slična priča, sličan mentalitet i nedaleka razdaljina. Baš tako. Kako god da kažem, vrlo smo blizu i blisko. Pogotovo sad što su nam napravili ovu varijantu da možemo brzo da stižemo. Da, sad brže stižemo i tekako. Hvala još jednom, uživite. Tek od Crvene reke. Da. Hvala još jednom i uživite. Pozdrav svim vašim gledacima.
Još jednom poziv da večeras budete na trgu 20 sati koncert Niškog Big Banda. Nešto smo ranije govorili o onome što sledi večeras, a najavljujemo u narednim minutima ono što vas sutra očekuje. Sutra centralni dan, gradska slava, Velika Gospojina. Iz gradske uprave čestitaju građanima praznik i pozivaju da prisustvuju liturgiju hramu Uspenja Presvete Bogorodice u Tijebari i učestvuju u litijama. Na Veliku Gospojinu počinje i pirotski vašar. Obeležavanje Dana slave grada počeće sutra litijom u crkvi Uspenije Presvete Bogorodice u Tijebari sa početkom u 8:30. Mnogo je velika zaštita i blagodat Presvete Bogorodice na ovome gradu i zato narod mnogo poštuje i ceni ovaj praznik i ovaj dan. Bože zdravlja, dolazi nam njegovo preosveštenstvo, episkop Niški, gospodin Arsenije, i bit će rukopoloženje novog đakona koji će biti ujedno i profesor u gimnaziji. Okupljanje građana počeće u 8 sati ispred porte crkve. Jerej Živko Milović poziva Piroćance da se pridruže litijama. Sam dolazak vladike je zaista nešto što treba svako da iskoristi, da dođe, da se Bogu pomoli Presvetoj Bogorodici. Negde oko 11 časova krećemo odavde u litiju kroz centar grada do gradske kuće, gde će biti prigodan program i prijem kod gradonačelnika. Rezanje slavskog kolača je ispred gradske uprave uz prigodan kulturno-umetnički program. Čuli ste i u prilogu, sutra počinje zvanično tradicionalni pirotski vašar, on će trajati 3 dana, a u dane održavanja vašara od 28. do 30. avgusta biće uvedena i privremena autobuska linija od Mlekarske škole do vašarišta u Prisjanskom naselju. Autobusi se obraćaju na liniji Mlekarska škola, Mali most, autobuska stanica, Ustanička ulica, Guševica, hotel, gimnazija, Prisjansko naselje. Polasci su od Mlekarske škole u 9:30, 11:30, 13:30, 15:30 i 18:30, a iz Prisjanskog naselja u 10, 12, 14, 16 i 19 sati. Ništa se nije, da kažem, u tom redu vožnje menjalo u odnosu na prošlu godinu. Na ovoj liniji važiće i legitimacije za prevoz. U danima vašara stalno će dežurati komunalna inspekcija. Ulicama Hajduk Veliki i Prisjanski put je zabranjena prodaja robe i postavljanje tezgi zbog nesmetanog i bezbednog odvijenja pešačkog saobraćaja. Roba se može prodavati isključivo na vašaru. Kratka informacija sa graničnog prelaza Gradina, 2 zaplene u protekla 2 dana. Carinici u saradnji sa policijom su zaplenili gotovo kilogram zlatnog nakita, vrednosti veće od 6 miliona dinara. Prekršaj otkriven kada je na red za kontrolu stigao Audi turskih registarskih oznaka. Reč je o preko 40 komada narukvica, ogrlice i dukata spakovanih u nekoliko nesesera. Sprovedena je već redovna procedura. Carinici su također danas prilikom kontrole zaplenili i 5000 etiketa robnih marki Nike i Adidas, koje je pokušao preko granice da prenese državljanin Srbije, putnik novopazarskog autobusa koji se obraća na liniji Istanbul-Novi Pazar. Inače, od početka godine zbog sumnje u povredu prava intelektualne svojine zadržano je preko 70.000 različitih proizvoda, dok je uništeno 300.000 komada različite robe i preko tona tekstila. Samo prošle godine zadržano je preko 500.000 proizvoda zbog sumnje u originalnost i uništeno preko 700.000 različitih falsifikata. I sinoć jedan lep koncert na gradskom trgu. Pirotski trubaši Saše Pavlovića nastupili su tradicionalno. Oni su i ovog leta imali dosta posla, učestvovali na najvećoj smotri trubača u Guči. Orkestar trubača Saše Pavlovića pirotskoj publici predstavio se novim obradama domaćih pesama.
PR i član orkestra Mario Pavlović kaže da je ovaj koncert deo tradicije i poklon gradu. U okviru Pirotskog kulturnog leta mi predstavljamo našu srpsku trubu ovde i našim sugrađanima u Pirotu. Što najbitnije, evo, pokušat ćemo i ove godine bar delić one atmosfere koje se samo u Guči čuje da prenesemo i našim sugrađima, našim Pirotčancima. Pokušavamo da svake godine što u većem onom domenu modernizujemo našu trubu. Pa ćemo i ove godine da odradimo neke obrade srpskih, ali samo srpskih pesama. Zvuk pirotske trube godinama je u konkurenciji sa zvukom najboljih trubača najvećeg sabora koji se održava u Guči. U Guči baš svako ne može da učestvuje. Za takmičenje u Guču potrebno je da se prođu određene kvalifikacije. Mi uspevamo evo peti put za redom da probijemo te kvalifikacije, da budemo između 16 najboljih orkestara u Srbiji. Samim tim nama je velika čast da smo u samom vrhu i da nastupamo na velikom takmičenju naše trube. Konferencija bude baš žestoka, velika i mi smo zadovoljni našim nastupom, što je nama i najbitnije. Tako, bit će nekih i većih nagrada na narednim takmičenjima iza nas. Koncert pirotskih trubača Saše Pavlovića deo je manifestacije Pirotsko kulturno leto. U okviru Pirotskog leta večeras će na Gradskom trgu u 20 sati koncert održati i Niški Big Band. Još jednom da najavimo, večeras u 20 sati na Gradskom trgu nastupa Niški Big Band. Koncert je deo programa Pirotskog kulturnog leta i ovo je, može se reći, sam finiš ove lepe tradicionalne manifestacije u Pirotu. Inače, Niški Big Band formiran je 1995. na inicijativu Nišvil Jazz Festivala. Večeras ćemo čuti i jazz standarde i mnogo toga. Malo čas je Dejana Jedanović najde najavio, da kažemo, samo deo onoga u čemu ćete uživati večeras ako budete na koncertu. Još jedan lep događaj koji, ako se ne varam, već počinje u čitaonici i biblioteke. Književno veče posvećeno stvaralaštvu Slobodana Đunića o magičnom realizmu kao stilskom pravcu u književnosti i prozi Slobodana Đunića govore profesori sa Filozofskog fakulteta, tačnije profesor dr. Danijela Kostadinović sa Filozofskog fakulteta u Nišu. Prvak Pirotskog narodnog pozorišta u penziji Aleksandar Živković čitaće delove iz Đunićevog romana Vetrovi stare planine uz muzičku pratnju kavaliste Aleksandra Vasova. Kao što sam rekla, ovaj događaj već je u toku. I da najavimo, kada je sport u pitanju, ono što i nas očekuje sutra, a to je finale 63. kupa grada Pirota. Ovaj sportski događaj uvek se organizuje tradicionalno u susret slave grada. Sutra u finalu Dragoš i Senjak, finalna utakmica se igra na gradskom stadionu i počinje u 17 sati. A sutra se igra i zaostala utakmica prvog kola zone Istok. Tanas Korajić dočekuje ekipu Balkanskog iz Dimitrovgrada, a ovaj susret na pomoćnom terenu gradskog stadiona igra se pre finala kupa i počinje u 15:30. Bila vam posljednja informacija u današnjem izdanju Hronike. Naravno, ostanite i dalje uz nas, a mi ćemo pomno pratiti sve ono što je aktuelno na teritoriji Pirota kako biste vi bili dobro informisani. Prijetno.